Šta je? A ovo, to ti je onaj kad me, nako ruka kad mi trne. Onda pravim krugove. Uzmem olovku i ovako ga samo spičim. I onda sve prođe. Znaš? Evo vidi, vidi ovako. Vidi ovo. Vidi. Jesi vidio? Ne spavanje. Hajde. Onda ja ne spavim. Hajde se, nije to tavan. To je moja Miranda zvala galerija. Ja to na galeriju. Hej, hej, Kerim, šta ti je? Kerim, ne možeš tako. Jel te udario? Šta fali, može drugoca. Pa ja može. Jednu noć, jedan, drugu noć, drugi. Na smjenu, jer u redu. Šta vas da zajebavaš? Šta je? Šta kaže? Šta hoće? Ne znam. Šta kaže, reci. Kaže da se ja pišem ugaće kad spavam. Kako toliki ugaće? Kako to? To mi je od granata. Čega? Granata. Ne kaže se granatla, nego granata. Sedmo, kako se kaže, ja se u petu pišem. Jebi ga onda, Kerim, gora ti dole.